Bazen u Dudovoj šumi i na prozivci ograničio je broj posetioca u skladu sa preporukama Instituta za javno zdravlje i naredbom gradskog štaba za vanredne situacije. Na svim vidljivim mestima mogu se videti sve informacije o higijenskim postupcima i smernicima, o pravilnom ponašanju i merama koje se treba pridržavati. Naša sugrađanka Mirna Vidaković 3 do 4 puta nedeljno je na bazenu i, kako nam je sama rekla, osjeća se bezbedno. Osjećam se bezbedno pošto se trudim da dođem onda kada nema gužve, što uglavnom podrazumijeva ili rani jutarnji sati ili loše vreme. Redovno dolazim na bazen, pošto sam inače plivačica, tako da 3-4 puta nedeljno dolazim sigurno. Obično malo gledamo da se razdvojimo, tako da mislim da se vodi ipak računa. Svi zaposleni na bazenu u Dudovoj šumi ulažu svoj maksimum kako bi svi posetioci bili bezbedni, sve u cilju da se poštuju sve zakonske predviđene mere. Naše standardno radno vreme smo podelili na neka dva segmenta. Termin za rekreativce od 6 do 7.30 ujutro je ostao nepromenjen, ali popodnevni termin od 11 smo prepolovili na 2. Znači, radi se od 11 do 2, od utorka do petka i subotom i nedeljom. Onda ide mala pauza od sat vremena da bi kupači koji su trenutno prisutni na objektu napustili objekat i onda ponovo otvaramo kapije od 3 sata pa do 6 popodne za sve ostale. Redovno pranje ruku i tuširanje svakako se preporučuje, kao i fizička udaljenost od najmanje 2 metra. Kako ističe naša sagovornica, za sada sugrađani poštuju sve propisane mere, za sada nema problema. Za sada teče sve bez problema. Tu su prisutni redari na objektu, zadatak spasilaca je takođe da skrenu pažnju ljudima, da se malo strpe oko veća gužva, u sve u zavisnosti od vremenskih prilika, ali Subotičani se pridržavaju mera. Jedna od glavnih i na šta stalno moramo da apelujemo jeste da fizičku distancu među sobom drže bar na 2 metra minimum, što takođe kad nije velika i preterana gužva nije problem da se održava.